что за слово? Ты меня этишь, говоришь, что генерал? Понечешь, что я? Можешь, да я кажу да не. Можешь ли прижишь ко мне контроль? Понечешь, если. Можешь по Неймару, не обаться. А ба, я чекаю, что ты. Эво, бацио. Эво, бацио. Не хочешь видеть. Эво, бацио. Потому что от себя ожидаешь, да бацаешь храну, то это твой, твой. И ни что другое. Ты жути, устроен. Просто никогда не си имал в животу и гадам, как ты храни. Тако е, я не сам крал под ти. Тако е, я не сам крал на народ. Да, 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 да. Tako je. U životu nisam ukrala. Ti nisi ukrala, prevarala si Boga i narod. Ja u životu. Pa znaš koliko imaš sudskih procesa? Da. Koliko će tek da imaš? Kad i koliko ću s tobom imati kad izaći? Pa vidjet ćeš pa. To je glavni sudski. Ovo je realiti u kome ćeš ti biti. Od mene 11 službi. 11. Da ćeš videti dobro. Šampioni, malo se rezultati bole. Aha, bole, posle dupliranja. S kim si bio u duelu? S kim si bio u duelu? Sa Jacksonom. Sa Jacksonom koji ti ima mjeseca ovde, da. Tako je, koji svaki dan govori da su svoji bagove ne klasaju. Pa vidjet ćeš, bude s nekim ozbiljnim. Pa vidjet ćeš, malo se zaletela. Da, da, da. Da, da. Vole moji glasovi šampioni, što niko nema. Znaš koliko me vole tvoje glasovi. Što imam 10 administratora. Eto, to boli. Ne boli tri korice. A osam te njih jebe. Ne boli, ne boli tri korice ovih, kako se zove, papira. Da, da, da. Tri korice krompira. Sve to i mrtvo obusima. Pa evo vidite koliko prokrinje da neko ule. Djecu, djecu, vređaš tuđu. Jesi čuo da mi je rekao da te ne kovčega kad izađeš? Da, Bog da te sve kovče si čekali kad dođeš. Ja ti to želim. Jel čuješ, jel čuješ, Bane? Srca ti želim. Jel čuješ da boliš? Da se, da ga...